Proteklog vikenda započelo je takmičenje u play-out fazi Arkus rukometne lige. Proletar je u prvoj utakmici poražen od Čamota iz Aranđelovca na svom terenu rezultatom 17-21. Gosti su vodili čitavim tokom susreta, a Zrenjaninci su se razbudili tek pred sam kraj meča, što nije bilo dovoljno za bolji rezultat. Na ovoj utakmici za Proletar su debitovali i pojačanja Miloš Pavlović, koji je Proletaru pozajmljen do kraja sezone od pančevačkog Dinama, i Jovan Ranković, koji je došao iz Voždovca. Pre svega želim da čestitam ekipi Proletera koja se nije predavala do zadnjeg minuta. Imali smo dosta problema u napadu, ali eto, nekom staloženom igrom u odbrani i poštovanje nekog dogovora da se svaka lopta čuva i da se igra na siguran gol smo uspjeli da izborimo pobedu. Ipak utakmica počela lakše nego što smo očekivali. Proletar je otvorio malo slabije u napadu, mi smo to iskoristili, ali eto, u drugom poluvremenu smo i mi imali problem sa realizacijom u napadu, dali smo im time šansu da se vrate u život, oni su to iskoristili, međutim, zbog mladosti nisu uspjeli da iskoriste to i da prokrenu. Dosta smo nervozni otvorili meč, sa dosta zicera, promašaja, to je učinilo, ta nervoza je učinila svoje. Dobro smo radili dve nedelje, pripremali se, s obzirom da smo imali nekoliko rovitih igrača, oni su se priključili par dana neposredno pre utakmice i borili smo se koliko smo mogli, falila je ta neka energija, ta borbenost, skoncentrisanost u tim nekim bitnim šutevima sa 6 metara gde je živo uspeo da to odbrani svojim iskustvom, tako da sve čestitke i njemu na jednoj izvanrednoj utakmici. Svoj komentar utakmice izneli su i treneri Slobodan Jedoksić i Momiranić. Znali smo za probleme koje Proletar ima i spremali smo se i taktički i fizički za ovu utakmicu. Mislim da smo bili bolja ekipa tokom 60 minuta i žao mi je samo što nismo to adekvatno napravili i drugo poluvreme, gde smo malo popustili, malo smo se, da kažem, rano počeli da slavimo i na kraju je moglo da dođe do malo dramatične završnice, ali smo opet uspeli da to okrenemo u našu korist. Mislim da je zaslužena pobeda na našoj strani, čestitam momcima na igri, Proletaru želim sve najbolje, svima puno zdravlja i idemo dalje, to je to. Mi smo imali dosta problema kadrovskih, pokušali smo malo igrači da koji nisu imali 2-3 treninga da igraju, naravno nisu mogli. Pokušali smo da se vratimo, međutim teško je bilo, sam podatak da smo postigli samo 6 golova, u prvom problemu dovoljno to govori, to je zaista mnogo, malo, primili smo 11 i to nije mnogo, ali dati 6 golova samo i očekivati nešto drugo, problemu smo se malo trgli, ali opet odlučujući momentima ponestalo je i snage i koncentracije i kažem, Šamot je sasvim zasluženo pobedio, ja im čestitam i želim im zaista sve najbolje. Što se tiče nas, vidjet ćemo, jer ovo je sigurno, nismo planirali. Kako smo dobro igrali i bili u prvom delu sezone, ne samo u onim utakmicama sa direktnim protivnicima, nego i sa Partizanom i sa ostalim, zaista smo dobro parirali, sada to nešto fali, nešto se dešava, šta, ne znam, vidjet ćemo, naredni dani će doneti sigurnu odluku, jer ja zaista moram da kažem da ne želim da učestvujem u tome da ekipa na domaćem parketu izgubi 3 za redom utakmice i ne želim da budem deo toga, šta će se dešavati, vidjet ćemo. Na tabeli play-out faze takmičenja Crvena zvezda vodi sa 9 bodova. Drugo mesto dele Novi Pazar, Spartak i Obilica po 8. Sledi Šamot sa 7 bodova, zatim Kikinda, Grindeks i Proletar sa po 6 i poslednja je Crvenka sa 4 boda. U narednom kolu Proletar gostuje u Beogradu ekipi Obilića.